Slušaj ovo, kaže Jan Menci, znači da si je cijela ja tamo ono usla, znaš, ulazi 20, sad sam k 30 groša, on mi sa... Nabi on mene, Jan iz kičini vrište, a sad sam ak 30, koji je bedna dečica. Koji je... Ne bi se bavati! I skoč, vak, znaš, jaš, sve vak. Se viće, neću bolan, a nabijam se na 22 pa na 5. Ne možeš ti izdržati. Ja vam sve sreć poslala golu sliku kad se šlagirao, nije od me svršio! Ja što volim taj rot? Odmah mi je svršio. Šta ću? Nije, sine, što on ga svršio u mene, znaš, a ja mu nisam izdavala. Kaže on, me, djeca donose rude, mi rekao, kako donose rude, kad ja moram to kroz picu i da izbacim. Kako sam razvaljena. Buď sretna ako ostane u tebi sperma, ne boj se, nek svršava. Idu kako da se ne boj. Kod tebe rupetna možeš ući rura od šporeta, nećeš se trudit. Sada sam išla na faks. Spala ti bretelica. Nema veze, pa te i hoću. Wow. Da me vidi na društvenim mrežama. Kako sam lijepa. Ima li neki dečko da bi me oženio? Ima li neko ko bi da me ženi, lijep izgodim tako treba meni? Spao mi je treger, izvinite momaci. Slušaj ovo, ti Maran to znaš, da si je... Sjećaš se ti kad sam ja rekao mam da imam temperaturu dole. I kažem ja njen mama imam temperaturu dole što da rodim. Kaže uzmi slamo pa preko nje čar i ja preko nje meni još gore. Ima njena ona sestra znoš, ona luda. Eko tetka, ja izgledam temperature došto da rodim. Kaže četkom ribačem gore dole, meni još gore. Znaš da ima komše Jure. Ja preskoči kod njega, komša Jure, ja izgorela temperature što da rodim. Odvamo, ja tamo sve, ja vesela. Reku, mama, jebla tebe tva slama tetka, jebla tebe tva četka. Da ne bi komše Jure i njegove kure, ja i danas dan izgorao temperature. A sve govorila, bud poštena, eto ona bila jedna. Eto jeba. I što ja ovaj kad sam bila u Banja Luci, da sam bila nevina i mene musliman probije. I bio pijan, patički me silovo i življavo se na mene. To znam, pričala si mi. Ne mogu vjerovat, majke mi moji. I moram ići za toaleta, ukakeću se. Ajde, s Bogom da ne biš sama.